Hristos vaskrese, dobri predraže. Evo, dočekali smo, Bogu hvala, i ovaj Uskrs 2024. godine. Kako stvari stoje, čini mi se da je sve ređe i ređe. Vaistinu, vaskrse, pa stvari se i ne menjaju mnogo, ako ćemo tačno, u zadnjih bar 10 godina. Ja bih voleo da opet povodom najvećeg hrišćanskog praznika nešto kažem o tome, jer mislim, evo, baš sam pratio ovih dana, da vidim da se nešto nije promenilo, naravno da se ništa ne menja u ovoj poslednjoj nedelji pred Vaskrs, kako je to obeleženo, naročito da se pogledamo kako je ovde obeležen, da kažem, Veliki petak, a i Vaskrs. Pa bi onda rekao ono što sam ja već jednom pričao ovde, ali samo sad kratko da kažem, ono što je mene onako šokiralo i to me i dalje traje, to je bilo kad sam pročitao tu anketu među mladima od 18 do 30 godina u Evropi, kojima je postavljeno pitanje koje ste religije, i da je negde zapanjujući je broj ljudi koji su rekli u zapadnoj Evropi, mladi ljudi, da nemaju religiju. Znači, da su ateisti, ajde da upotrebimo taj izraz, ili bezbožnici, ili kako god hoćeš. I taj procenat je, ja mislim da je, zaboravio sam baš tačne detalje, ali najveći je, na primjer, u Estoniji, pa onda u Češkoj, pa Slovačkoj, pa Francuskoj, gde je u Estoniji i Češkoj je negde 91%. A na primjer u čuvenoj Francuskoj je negde 80 i nešto posto. Pazi, to su neverovatni procenti ljudi koji u Boga ne veruju kod mladih Evropljana. I to neverovanje u Boga je rezultat jedne akcije koje tamo traje pa možda jedno 20-30 godina, a to je da se obezvrede hrišćanske vrednosti, a to se najbolje po meni vidi na zapadu kako se proslavlja, na primjer, Božić i Vaskrs. Jer je Božić, kad pitaš decu, to je, gledao sam baš neku anketu kad sam bio u Australiji, znači Božić od 10 dece, svih 10, ne 9, nego svih 10, na primjer, da uzmeš ove klince od, na primjer, od 7-8 do 10 godina, ajde tu negde, pa ih pitaš šta je Božić, svako dete će da ti odgovori da je Božić dan kada delimo i primamo poklone, svako dete. A kad pitaš tu decu, a šta je Vaskrs ili onda će, ili Uskrs tamo, svako dete, isto kao 100% njih, znači ne 99%, će da kaže to je dan kada dobijamo onog čokoladnog zeca i jedemo slatkiš. I to je tako napravljeno u zadnjih 20-30 godina, postepeno, ali sigurno. E sad, to ni malo nije nas mimoišlo, i opet mogu da ti kažem silne dokaze na to. Evo, i kod nas je dokaz da mi imamo proslave nove godine uz teško pevanje i veselje i opijanje, jel tako, u vreme posta. U vreme posta, znači pred Božić. A evo ti sada situacija, da ja sad tu ne pričam mnogo o tome, jer pretpostavljam da imamo mi ipak ovako pismenije ove slušalice što nas slušaju. Znači, Veliki petak je najtragičniji dan za svakog hrišćanina. Ja se sećam, na primjer, moj otac koji je bio potpuni komunista, onako komunista do kraja, ali rođen je naravno 25. godine, pa nije bio komunista valjda do 44. ili 5. Valjda mu nešto ostalo iz tog dela života, pa je vrlo često kad nešto kaže, kaže, to su muke Isusove. I koristio je taj izraz muke Isusove, mada je potpuni komunista. I onda shvataš da je bar u staro vreme je bila neka svest šta je Veliki petak. Ja znam kad je Mel Gibson, moj ovako ili tako zemljak, napravio film, ne mogu osjetim kako se zove, Passion of Jesus, kako je preveden. I onda su... Muko, tada je bilo, sećam se, ja bio tada u Australiji, tada su bili komentari silnih ovih glupaka i naročito nekih tamo kao
ovaj žena i tako dalje, da je film jako krvav, to je mnogo krvi, a hrišćanstvo je ljubav, ljubav, a ne krvo i tako dalje. Ali posle kad su pitali, ja se sećam povodom tog filma da je bila izjava onog izlapelog pape Poljaka koji je tad valjda još mogao i da razmišlja, pa su ga pitali nešto o filmu, a on je rekao na latinskom, ja zaboravi kako se to kaže, tako je bilo. I ti u tom filmu se prikazuje Isus koju šibaju, koga mlate, koliko god mogu, pa kad vuče onaj krst kroz ulice Jerusalima, oni ga gađaju kamenjem, udaraju ga šibama, pa ga onda ukucavaju ekserima, znači što reče moj pokojni otac, muke Isusove. E sada, onaj koji veruje da je Isus Hrist sin Božji i da je spaso čovečanstvo, onda bi trebao da se saosjeća sa mukama Isusa Hrista i na taj veliki petak, znaš i sam da u ovim manastirima, na primjer na taj dan se ništa ne jede, ne, nije da se posti, nego se ne jede ništa. A ovi opet koji poste bi trebali da budu na nekom najstrožijem postu. E, pošto post, naravno, pričali smo mi valjda nekad o tome, naravno ne znači da ti samo ne jedeš meso ili mrsno, nego znači i uzdržavanje od loših misli i od svega toga, imaš o tome, imaš mnoge tekstove, možeš da nađeš o postu i tako dalje. Onda između ostalog, se, na primjer, u vreme posta nema ni svadbi, svadbe ili veselja, ili nema muzike. Ja se sećam kad sam bio u Australiji, na primjer, u našoj crkvenim salama nije bilo koncerata ili ili muzike u vreme posta. E, znači, a posebno znači na Veliki petak, ekstremno na Veliki petak. E ti, evo ja sam baš pogledao ovako, na primjer na Veliki petak na RTS-u je bila serija Ženski raj i bio je neki kviz. Na Pinku, da ti ne pričam, 3-4 ovog njihovog, ne mogu kako se zove, elita ovog show programa, a na primjer na Happy-u, na Veliki petak u 9 sati bila je muzička emisija Pevamo po želji, razumeš? Što ovako ti lepo pokazuje jedno teško, teško nepoštovanje i Velikog petaka i svih tih hršćanskih praznika. Pa opet, opet kad gledaš ti te, ajde kad čitaš, ja sam stvarno, ajde da se ne hvalim, dosta toga pročitao o tome, kad čitaš nešto iz te teologije, onda vidiš da i kod katolika, i kod pravoslavaca, i kod protestanata, i kod svih ostalih, bar jedna stvar je zajednička. Kod jedne stvari nema razlike, u drugim stvarima se totalno svi razlikuju, da, da je najveći praznik ubedljivo praznik nad praznicima je ovo Vaskrsenje Gospodnje. Pa onda posle možda razmišljaš koje je na drugom mestu, najverovatnije je Bogojavljanje, pa onda posle toga možda i Božić. Ali vidiš ti, i onda po tome mi bi trebali najviše pažnje, da tako kažemo, i najsvečanije ubedljivo da islavimo Vaskrs, jer je to praznik nad praznicima. I ko što reče i sveti Nikolaj Žički i Ohridski, on je rekao da je, da nije bilo Vaskrsenja, ne bi bilo ni hrišćanstva. Ja se sećam isto kada su onaj, zaboravim ga, Cameron se valjda zove, koji je režirao Titanic, i on je kao Jevrejin i režirao verovatno najgledaniji dokumentarni film o tome kako je navodno nađena grobnica gde je sahranjen Isus. Ali na kraju, ja sam gledao taj film, na kraju je to prevara, nikakva grobnica nije nađena, nego je on pokušao da iz nekih, ne znam, detalja to napravi. I onda je u stvari neko je objasnio, znači ono što je Dan Brown napisao o tome da je Hristos bio oženjen, pa su oni navalili, eto kako, koje je to bogohuljenje, pa znaš šta, i čak teoretski da se otkrije da je on bio oženjen i da ima neku decu, to ne menja ništa, mislim, šta bi to promenilo. Međutim, da se potvrdi da postoji grob Hristov i da je on sahranjen, a da nije vaskrsno u stvari, to bi bilo znači nešto što bi odseklo koren hrišćanstva. I zato objašnjavam da je Vaskrs, ajde, dosta sam o tome pričao, praznik nad praznicima, većeg nema. I sada ti pogledaj samo, evo,
ovaj gledaoci nek pogledaju današnje novine samo ili nek pogledaju današnji programi na dan Vaskrsa i onda da vidiš da je da na sam Vaskrsa to nije glavni događaj u ovim medijima, nego je glavni da je obišao još jednom stadion predsednik ili tako nešto. I mesto pazi, ja sam tako bar radio kad smo bili u dijaspori, trebalo bi, bez obzira koliko ti to veruješ ili poštuješ, ali bar preko cele naslovne strane svih novina bi bar te nedelje na Vaskrs trebao da bude, na primjer, neka ikona Hristovo Vaskrsenje i da se stavi, evo ko što vidim, i patrijarh Porfirije imao svoju, da kažem, redovnu ovu poslanicu Vaskršnju, i to treba da se stavi, i o tome da se ovaj radi od 365 ili 6 dana je, zar ne možemo jedan od 365 dana, znači 0,3%, da odvojimo za jedan dan kada će hrišćanstvo, da kažem, ili vera da nam bude na prvom mestu. I onda, ali ono, nismo, nažalost, ja mislim da nam je to nepoštovanje praznika i uvezeno. Kao što su nam uvezene mnoge stvari, sa svih strana je to. Ja sam čak pročitao negde, bila je vest u novinama za Božić, ovaj poslednji koji nam je bio, da je broj vernika, oni su izračunali, da je broj vernika u Rusiji koji su bili na božićnoj liturgiji bio 1%. Dobro, ajde, kod njih 1% znači da ih je bilo 1 milion. Ali opet, to su stvarno neki podaci koji govori kako su neki, ja lično smatram da je to namešteno od ovih koji su protiv hrišćanstva i da su oni jako dobro uspeli u svemu tome. E, opet da kažem sad neku zanimljivost na kraju, ja sam, dok sam živeo u Melbourneu, živeo, tamo ima 5-6 ovih crkvi, a ja sam živeo u centru grada, a imamo 5-6 ovih naših crkava koje su sve u ovim predgrađima. I bili su mi najbliže, mi jedno 30 km bila je jedna u centru, pa smo to prodali mi i tu napravljeni su neki apartmani. Imali smo u suvom centru grada, koje su četnici, oni prvi koji su došli, kupili neku tu zemlju i napravili crkvu, ali smo tu crkvu prodali i uzeli pare i tu su napravljeni apartmani. I onda sam ja u stvari za verske potrebe, kako bi rekao, imao rusku crkvu, rusku zahraničnu crkvu, koja je bila od mene 300 metara, gde sam mogao da prošetam. Crkva Hristos, baš je bila, zvala se Crkva Hristovog Vaskrsenja. I ja sam tamo redovno išao na Vaskrs, ali ja sam išao, pravo da ti kažem, u ponoć, u subotu u ponoć, i to se tamo zvalo ponoćka na ruskom, i tada se zatvore ove uličice okolo, i onda smo imali i obhod oko crkve, znači služba, evo da ispričam kako to izgleda, na primjer u ruskoj crkvi u inostranstvu, znači tu je služba Božija, dođe ovako, napuni se, ozbiljno se napuni crkva, i onda uglavnom mnogo puta se viče Hristos Voskrese, pa mi uzvratimo Vaistinu Voskrese. Hristos Voskrese, Vaistinu Voskrese, to se ponavlja, moram da kažem, veliki broj puta. I onda na kraju, pred kraj, na kraju službe, znači vladika koji obično tu bude, zato što je ime crkve Hristova Voskrsenja, ima on 5 crkava u Melbourneu, ali tu dolazi uglavnom za Vaskrs, i onda mi, on ide napred sa ovim sveštenicima, i mi sad kroz uličice koje su oko crkve prođemo taj ophod okolo, i tu nose se one litije i pevaju se te pesme vaskršnje, onda se ponovo vratimo, završimo tu liturgiju, i posle toga je, pravo da ti kažem, gozba posle ponoći. Znači, mi praktično u rano jutro, ajde kako to tamo izgleda, dočekujemo Vaskrs, i onda se i jaja lupaju, i votka se pije, i kreće radost povodom Hristovog Vaskrsenja. E, tako je bilo, na primjer, u ruskoj crkvi, i oni čak nemaju ni službu tu vaskršnju na Vaskrs, na primjer, zato što oni onako, mislim, kako bi ti rekao, zalete se malo više sa tom proslavom posle ponoćke.
Tako je to bilo u Rusiji, sad ne znam ovde kako to izgleda, pravo da ti kažem. To je isto, sve što si rekao tako se radi kod nas. Ili kod nas tako je? Tako je. Pa dobro, jel ti kao ja imaš taj utisak da je obeležavanje, ajde, evo, Velikog petka i Vaskrsa ovde daleko ispod toga kako bi trebalo da bude, ili ti to misliš da je to u redu? Pa, vidi ovako, da krenemo redom, kako si rekao, deca ne znaju, ali ja moram da napomenem onu čuvenu izjavu naše, sada već bivše premijerke, koja je rekla da je Hrist rođen 14. februara. Tako da, šta mi imamo s tim? Sad ti očekuješ od dece da dece nešto znaju, ako i odrasta je to, ona ipak odrasla kako god, uspela je nekako, kad i odrasli to jednostavno ne ume i ne zna. Što se tiče, da tako kažemo, sklanjanja raznoraznih praznika u stranu, pa to je sad već, kako da kažem, uobičajena stvar, ništa to nije, mi smo u jednom trenutku, početkom, ono, krajem 80-ih, početkom 90-ih je to gledalo se i više se obraćalo pažnje i nekako je to bilo i na televiziji bolje propraćeno i u medijima i sve, a sad nekako je to sve gurnuto u stranu. Što je razumljivo, s obzirom na ovu tendenciju da postajemo ateisti sve više i više i da jednostavno ili nevernici, pa mi smo na kraju krajeva negdje u prošloj čini mi se emisiji pričali o tome, da je jedan dan u novinama na naslovnoj strani bio problem, nema uglja, nema ćumura za 1. maj. Da neće ovi koji idu da roštiljaju, neće imati prime da pale roštilj u nekom mestu tu u Srbiji. Mislim, onda ja sam čitao pre neki dan, neki sveštenik je napisao zašto treba slaviti 1. maj za vreme, proslaviti 1. maj za vreme vaskršnjeg posta. To je zanimljivo. Jednostavno, ovde se svašta radi. Ovde, kako da kažem, ovde su mnoge stvari lude, prosto iskrenute, naopako. Nekada u ona stara vremena, a mislim, to ću ti, u ona stara vremena, za vreme posta se nije prodavalo meso uopšte, nisi mogao da ga kupiš. I meni je to sasvim okej, ali pazi, zašto je okej? Pa prosto zato što mi smo većinski pravoslavna zemlja. I to bi trebalo da se uvede, recimo, mi sad imamo prijatelje koji su, ne znam, naši prijatelji komšije su i Arapi, dobro, i Mađari, recimo u Mađarskoj odavno je Orban zabranio, Orban kada je došao na vlast, on je zabranio da se radi nedelja. Nedelja se ide u crkvu i druži se s porodicom, jednostavno nedelje u Mađarskoj ti ne možeš naći jednu jedinu, znači moraš baš ono da nešto, recimo, ako železnička stanica ili nešto, pa tu ćeš naći neki mali kiosk ili prodavnicu da nešto radi. I rade pumpe, ne sve, ali te veće pumpe rade. Znači, ništa živo ne radi u nedelju u Mađarskoj, to već godinama. I to je okej. I ljudi treba da se odmaraju ove nedelje. I što je to neobično? Sa druge strane, naši komši i prijatelji Arapi, jel tako, pošto vidim da sad imamo dobrosusedske odnose sa svim mogućim zemljama, i arapskim i tako dalje, i afričkim, i ono, ja ne znam da smo se toliko proširirali dobro, i to je u redu, oni kada slave imaju svoje praznike, isto tako, ništa ne radi, ne može da se kupi ništa što nije po pravilima, i to je u redu, i oni to ljudi poštuju, i meni je to sasvim ok, ja smatram da mi trebamo to dovedemo, i da ti prosto da, i kod, ne zaboravi, i kod Jevreja, isto to subota. Bravo, znači tako je, znači jednostavno to je u redu, da prosto što bi ti sad, i onda ne bi bilo dilema, znaš, da li se slavi ovo, da li se slavi ono. Ja sam, ti znaš da se bavim tim manifestacijama raznoraznim i znam da je jedna velika manifestacija zabranjena, pošto je pala, nekako se poklopilo da bi termin bio za vreme posta i onda vladika nije dozvolio, nije dao blagoslova, dobro, i to ima smisla jer je mesna manifestacija i to ima smisla da se održava u crkvenoj porti. Mislim, ne ide da u crkvenoj porti ide muzika, zezanje i naravno se pravi kotlići metnija, da je u stvari veliki post ili vaskršnji post. Nije tu vladika, ja tu vladiku nego ne osuđujem i to je po meni potpuno ispravno pogreška i organizatorima koji su znali za to, a mogli su da pomere tih nedelju dana je bilo u pitanju, to je moglo da se pomere tih par dana i nikome ne bi falila dlaka sa glave i održala bi se manifestacija i sve je bilo u redu. Međutim,
E to je taj naš neki mentalitet, to su te neke naše, kako da kažemo, problemčići, te neke naše kompleksi, neke naše smicalice koje mi pravimo sebi, sami sebi, i posle se čudimo šta nam se događa. A ovo što si rekao, potpuno je to u redu, vidi, mladi danas, ja ne, mislim, po stoti put mi onda govorimo da ćemo reći da naša crkva pada na to misionarskom zadatku. I da treba više da se radi sa mladima, da treba više da se ulazi u narod. Ne kažem svi. Ima sveštenika koji to rade, zaista i divnih, i iguman u manastirima, kad dođe neki, ali, ne, ali negde imaš potpuno suprotnu onu, kako da kažem, sliku gde su oni, gde su stalno nešto namršteni, stalno nešto prigovaraju, negoduju i tako dalje. Jednostavno, to odbija narod. Ne može to tako. To decu odbija, to ljude odbija. Mora se jednostavno prići tome. Ja mislim da bi trebalo malo da se uvede, ako ništa drugo, barem da im se uvede nekako obrazovanje, neko iz tog kako prići čoveku, kako se ponašati prema ljudima, kako da kažem, jednostavno biti životniji. Ne trebaš ti menjati kanone i pravila, ali prosto moraš, vremena se menjaju. Imaš divne, ali nema ih puno, nažalost. Ima jedan, dva možda na sajta na YouTube-u ili na TikToku koji puštaju te šortove i te snimke koji su vezani za tu, da tako kažem, tematiku hrišćanstva i pravoslavnog hrišćanstva. Zašto toga nemamo više? Klinci, danas ti kažeš omladina u Evropi se otuđuje. Pa naravno se otuđuje. Mislim, prvo danas niko ne gleda na televiziju, slabo čita novine, svi su oni na TikToku ima na tim nekim. Tu treba da se uđe. U čemu je problem? Može da se snimi lep short, može to sve da se uradi. Pazi, smeju se, recimo, evo sad vidim da je sad kako se Vesić je onaj, znaš, da je na Instagramu izbacio onaj kratak neki video gde se, sa nekim boksovima, svi se tu kao smeju, ali pazi koja je to reklama, on se vrti na svim kanalima. Vidio, neko će reći budala, neko ovo, neko ono, ali on sebi napravio reklamu. Cela Srbija priča o njemu. To je poenta priče, ti znaš to bolje od mene, nema loše reklame. E, tu smo mi pali jednostavno, mi nekako to, kako da kažem, većina tih sveštenika ne razume šta i treba i kako treba da radi i zato to tako ide. Meni je drago da opet naša omladina nekako, ja znam dosta dece, dosta klinaca koji poste. I to je meni super, onako, ceo post, na primjer, od poste ili tako nešto pričamo ili me pitaju. Znaš, to je meni jako zanimljivo. Sa druge strane, eto, imali smo, nekako se zalomilo da nam ove nedelje bude i da ovaj 1. maj, pa smo imali tu ekipu koja je išla i ono potpuno opušteno. Pa sam ja pitao neke drugare. Rekao, dobro bre, ajde, mislim, da se ne lažemo. Čemu to? Pa kaže, znaš, ja nikad nisam postio, meni to nije preko. Ok, ja razumem, postojem, znaš, ali nije, niti si ti, da ne ulazim u ezoterijski deo samog tog datuma 1. maja, jer to bi trebalo, ja mislim, ne jedna, nego jedno četiri emisije da pričamo o tome, ali ajde samo da uzmemo to kao ono što je zvanično, znači čikaški radnici, datum kad se radnici bore za svoje prava i tako dalje. Pa čekaj, ali kako si ti, idemo da proslavimo, šta ideš da proslaviš? Šta ti ideš da proslaviš tima što će se valjati na Fruškoj gori, kako se zove, po travi, ložiti vatru, ne znam, pržiti, proslava, čega ti je to? Pazi, a radnicima u Srbiji nikad gore. Pa čekaj, jel nije bolje da ste za te 1. maj, ako već hoćete da ga proslavite kao takav praznik rada za radnička prava i sve ostalo, pa si napravi jedan veliki štrajk. Hajde da idemo svi da blokiramo, ne znam, neke ulice u Beogradu, blokirajte ulice u svojim mestima. Znaš, meni je to nesvatljivo. Znaš, to je još jedna glupost. S jedne strane, onda imaš ljudi koji se, kako da kažem, dele se na one koji osuđuju proslavu tog 1. maja za vreme posta, imaš ove druge koji, eto, kao boli na suvo, a onda se sve to svede na neku borbu partizana i četnika, razumeš, što opet nema veze jedno sa drugim. Ali jednostavno sve se to tako nekako izbanalizuje, a niko ne gleda suštinu. Ono što si ti rekao na početku, suština postaje raditi na sebi, da budeš bolji čovek, ne odričući se i loših misli, loših dela, loših reči, činiti dobra dela, kako da kažem, biti umereniji u svemu, nekako se obuzdavati, jednostavno raditi na sebi, to je suština posta, pa to je suština hrišćanstva, ko manje više svake vere.
ovaj unutrašnje izgradnje tog unutrašnje crkve, da tako kažem, ili traženje Boga u sebi. Sa druge strane, imamo, kako se zove, te praznike, generalno ono što nije lošo. Mislim, mi ne lažemo, kako se zove, ovaj, mislim, ništa nema lošo u tome dati prava radnicima, pogotovo danas kad su besvreni, kad nose pelene, kad rade po 14-15 sati, kad su plaćeni s nekim bednim platama. I to nije lošo. Ali opet kažem, niti fanatizmom ovaj, s jedne strane, da ako kažem verskim fanatizmom, da ćemo mi osuđivati sve živo, ovaj, da su oni, kako se zove, nekakvi sektaši, ludaci i tako dalje, niti ovi što idu tamo, valjaju se po travi, prže meso, mislim, ništa ne pomažu pitanju i pravima raditi. Zato kažem, jednostavno sve je, ne samo kod nas, i u svijetu se to okrenuti jedan kretenski odnos. Evo, pričali smo malo pre, ovaj, da li bilo bi super, a sad ću ti reći još zašto je bilo super da se ukine prodaja mesa ovaj, kad su postoji. Pa bilo bi super iz prostog razloga, naš stočni fond je ozbiljno oštećen, ozbiljno. Evo sad su ponovo počeli da idu po selima, da najavljuju nekakvu svinjsku kugu, da zatvaraju, ne znam, delove sela i opet kolju. I to je veliki problem koji nas čeka. Ove godine nekako, to je tačno ona 25. koje svi pričaju, ja vidim da je sve manje i manje. Evo ja sad ovaj, hteo sam da uzem neke prasiće da krenem malo da ih ovaj, pripremam za jesen, međutim, prasiće su preskupi. Mislim, 90 kilo prasiti ne ide po 1000 dinara, znači žive mere. Ko će dati 200 evra za jednu prase? To nema niđe, mislim, sumanuta priča, to veze sa mozgom nema, plus da ga odgojiš i da ga hraniš i tako dalje. Da bi... Znači, jednostavno, neko to namerno radi, namerno se radi da nama stočni fond bude potpuno uništen. I mi smo sada na dobrom putu da jednostavno za 2 ili 3 godine prosto nećeš moći da vrtiš te prasiće zato što ih neće biti. Mislim, prosta matematika, niko ti neće braniti. E zato mislim da bi bilo dobro da mi imamo nekoliko datuma u godini kad jednostavno zabranimo trgovinu mesom, da damo malo šansu da se to zanovi, ako ništa drugo, ako ne mora da bude iz verskih razloga, ali brate, daj malo da zanovimo taj fond stočni i svinja i goveda i ovaca i koza, jer jednostavno na kraju ćemo zaista jesti, a razmislite dobro zašto se u ovoj državi gradi 17 fabrika veštačke hrane. Ja pozivam svakog ovo sluša, znači razmislite dobro. Ne radi se to tek tako, znači nemoj da imamo iluziju da ćemo mi, ako se ovako nastavi, da ćemo mi za koju godinu, 5 ili 10 godina, ne znam, moći tako opušteno da za slavu ili za bilo koji praznik, rođendan, eto, ako nekom bliže prikuljaš prosenci da ga zavrtiš, jer prosto neće ga biti. Ne da neš moći da ga kupiš u smislu da će biti, a bit će i preskupo čim ga nema, ali ga jednostavno neće biti. Eto, ja znam da je za, čini mi se, je zimus ili proletus koje su slave bile, ovaj, jednostavno znam su mi se ljudi žali, su jedva nalazili prase da kupe. Nije bila bitna da li je 500 dinara ili 1000 dinara, ali prosto ga nije, fizički ga nije bilo. Tako da mislim da ne bi bilo loše razmisliti o tome. Naravno, uvijek će se javiti oni pametnjakovići koji će da kažu da je to uvreda za one koji nisu, da tako kažem, pravoslavne vere. Pa dobro, ali oni su manjina, šta sad im radimo? Ti živiš i ti kad si živeo tamo, morao si u Australiji, morao si da poštuješ australijske zakone. Nisi se bunio zbog toga što je, ne znam, tamo državni praznik bio Božić ili tako, što se Božić slavio 25. decembra, nije se slavio 7. januara. Mislim, meni je to logično, živiš tu, prosto država ima ta pravila, poštuješ ta pravila, si u redu. Da odem sutra da živim u toj Saudijskoj Arabiji, pa ne mogu ja sad tamo, što vi ne jedete svinje, ja hoću da jedem prasiće pečenje. Pa ne, to su pravila te države, to se tamo ne ide i doviđenja. Tako da mislim, i kod nas da su uvedu ta pravila i nema tu šta ko da se buni, prosto to su pravila tog naroda koji tu živi, koji je većinski narod, njegova država, ima pravo da uspostavlja pravila. A ako ti se ne sviđa, brate, srećan put, idi tamo gde ti je lepše. Mislim da to treba da se uvede i generalno te princip treba da se uvede za mnogi druge ove stvari koje se događaju, pa onda ćemo da vidimo ove, da li će biti bolje ili neće. Ja lično verujem da hoće, jednostavno, ovaj, tako da nešto moramo da menjamo, jer ovo definitivno, ti si u pravu, i kada gledamo, znači, samom proslavu Uskrsa, meni smeta, evo sam još jedan primjer, pa da ne idem više slušalce. Pazi, ti imaš toliko filmova, eto, spomenuo si tu, Pasiju Isusu, ovaj, što ne pustiti taj film na subotu večer, na primjer, to je stvarno dobar film. Zbog koga je na kraju krajeva Mel Gibson posle toga jako postradao, taj glumac je ovaj, isto imao neke probleme i tako dalje, i tako dalje.
Što ne pusti takav film? Što ranije su, sećaš se, ti si stariji, ja se sećam, recimo, kad tako nađu veliki praznici, uvijek su pušteni filmovi sa tematikom. Što ja moram sad gledam nekakav film za kralja u tučbi? Što to mene bolio? Opet ti pričam, opet se vraćamo, znaš, na to, oni koji slave, oni su četnici, oni koji ne slave, oni su, ne znam, partizani. Pa kakve to veze ima? Nema veze. Nisu svi partizani, ja znam i partizane koji su slavili slavu i koji su poštovali išli u crkvu. Mislim, isto ko što znam četnika koji su bili pokvareni. Tako da nije to problem, jednostavno, ja ne vidim, ali sve se to svodi na to. Zašto ne pustite? Slažem se s tobom. Što je to tako problem? Pustiti, kako se zove, pustiti neki film sa tom tematikom. Sreća, ja nisam, duše, ja nemam televiziju, pa ne mogu tako pasionirano da gledam ostale kanale, ali ja znam da sećam se, ti nisi bio tu 90. godina, imao si foru da se na onim televizijama koje se puno gledaju, kao što su Pink, ne znam, tada bila politika i ono, oni obavezno puštaju neke horore. Svi on tebi na badnje večer, recimo na politici ili na Pinku, pušta horor. Koja je to logika? Isto tako što ti kažeš na Veliki petak pušta neki kretenski film. Mislim, ne ide to jednostavno, ali to je naša želja da se mi pravimo mangupi, da smo mi nekakvi nezavisni, da smo mi, ne znam, ono, sloboda, da jednostavno Niče je još rekao da je Bog mrtav, da je sada Bog od čoveka i u stvari šeta zemlje. Mi to usvajamo, jednostavno to gledamo. To je matrica u kojoj živimo na kraju krajeva, to je matrica sistema koji postoji već 121 godinu. Tako da, eto, to je nekako meni tužno, ali normalno. Eto, ja se toliko ne čudim svemu tome što se ti toliko čudiš. Ja bi sad, samo ja i ti smo nešto kratko o tome pričali, pa ja ide sad da to nastavimo na tu temu, pošto nam je evo ove godine se desilo, pošto je Vaskrs pokretni praznik, da nam se desi, ja mislim, najbliže da se približi svetom velikom učeniku Georgiju, svetom Đorđu, i s druge strane da bude i relativno blizu 1. maja. Pa nam je, eto, spojeni su nam praznici 1. maja i Vaskrsa, što je najzanimljivije, i sad imaš i te situacije koje sam ja video, da čovek ovako na nekoj Viber grupi čestita svima 1. maj i Vaskrs, onako u istom komadu. E sada, ajde malo da baš nešto kažem o tom prazniku 1. maja rada. Ja sam jedno vreme, kad sam radio na radio programu, imao sam taj trik, dobro sam se setio, na primjer, imao sam emisije subotom i obavezno kad je taj dan, na primjer, ajde da je neki 17. mart, sve jedno, ja ukucam dogodilo se na današnji dan. I onda imaš ovako za svaki taj datum u godini, Boga mi, ima jedno cela strana raznih događaja od praistorije preko, ne znam, nekih kraljeva francuskih, engleskih, ovo ono, što ko je umro, ko se rodio i tako dalje. I sad ja pogledam to detaljno i vidim ako ima neki, pošto je, mislim, program bio Glas Ravne Gore, nacionalni, onda vidim da nema nešto srpsko. Znači da nije, možda, ajde, da se nije rodio, ne znam, da nije umro Vuk Karadžić ili, ne znam, neki naš pesnik, ili da nije godišnjica neke bitke, pa ako to jeste, onda ja o toj bitci ili o tom liku ili o bilo čemu nešto detaljnije govorim. Tako da sam postao malo pasionirani, kako bi ti rekao, čitalac te rubrike. Može da se nađe, svako od nas može da nađe to, da izgoogluje, što bi se reklo, dogodilo se na današnji dan. E sada, kada je 1. maj, ako ti sada upišeš 1. maj, nisam gledao, ali šta bi trebalo da se pojavi kad ti upišeš dogodilo se na današnji dan 1. maj? Pošto oni idu hronološki, znači idu prvo šta se desilo u nekoj davnoj prošlosti, pa idu ka novijim datumima. Znači, ne znam šta je sve bilo na 1. maj, stvarno nisam se pripremao za ovaj razgovor, nisam to očekivao, ali da mene sad pitaš ovako na pamet, znači kad ideš, znači, iz prošlosti, prvo je 1. maj poznat bio u nekoj praistoriji, znači u stvari to je u predhrišćanskoj istoriji, u zapadnoj i severnoj Evropi su tadašnji nomadski ti narodi ili pagani, kako ih god nazoveš, tad su imali velika veselja u noći na 30. aprila i preko dana 1. maja,
i to su bile uglavnom orgije i vezano, ajde sad se to kaže satanizam, ali i pominjanje ovih, da kažem, nekih tamo mračnih sila i tako dalje, i uglavnom se tu orgijalo i napijalo, i po tome je bio poznat, kako bi rekao, 1. maj, neka proslava velika uz uglavnom teško napijanje i ždranje. A uglavnom je razlog bio tome što se smatralo da tad se budi priroda, budi se proleće, kreće ponovo sve, pa onda ajde to da proslavimo malo ovako satanistički. To je znači bio poznati taj, da kažem, satanistički praznik u prošlosti. Posle toga, sledeće šta se dešava istorijski na 1. maj, na 1. maj su stvoreni iluminati u Bavarskoj 1786. Znači, stvorena je organizacija sada... 76, ali dobro. 76. Eto, to je, ko ne zna, nek pogleda na novčanici od jednog dolara. Tamo je ovaj upisana ta godina. I sada, video sam nešto sada povodom toga da su neke negativne stvari napisane tu o iluminatima, kao da su oni bili neki satanisti. U suštini, iluminati, ako mene pitaš, a čitao sam dosta o tome, su bili, mogu da se okarakterišu kao revolucionarna organizacija. Znači, oni su bili za menjanje poretka koji je bio, i to čak i nasilno menjanje poretka i smenu svih stvari i stvaranje nekog novog svetskog poretka. Bili su protiv, na primjer, i svih parlamenata koji su bili, čak naročito protiv monarhija, i hteli su revolucionarno da promene sistem. Znači, to je datum osnivanja jedne, da kažem, revolucionarne organizacije, koje je posle koliko 20. godina u Bavarskoj originalno da su napravljeni i zatvorena i uništena, i bila je i teška zatvorska kazna predviđena, ko ako se neko uhvati, čak i smrtna, da je njihov član. Znači, oni su kratko postojali, bar ovi bavarski iluminati, i nestali. Da vratim, znači drugi poznat, znači druga poznata stvar za 1. maj je stvaranje iluminata, i na kraju istorijski treće, da je taj dan proglašen za međunarodni praznik rada povodom demonstracija koji su u Čikagu bili na 1. maj, gde su se radnici borili na tim demonstracijama za bolja radnička prava, i gde je, ja mislim, par radnika ubijeno. Pa po uspomenu na te poginule radnike i borbi za radnička prava, onda je 1. maj, jel tako, proglašen za, tako se to zvalo, međunarodni praznik rada, što i mi sad slavimo. E sad je jedno veliko pitanje, da li su ova tri događaja koje su se dogodili na 1. maj u istoriji povezani, ili sada je neka slučajnost da su ovi baš na 1. maj napravili iluminate, pa slučajno je baš i ova demonstracija bila na 1. maj, a slučajno opet na taj 1. maj su bile orgije i ovih pagana. E sad, ako to sad možeš da na primjer kažeš, evo, ko što ja rekao, da je to slučajno se desilo na isti datum, pa ajde, ali možeš da vidiš da možda i nije slučajno, jer vidiš ti sada na 1. maj se pravi uranak i svi idemo u prirodu i idemo da jedemo i da popijemo malo i da proslavimo na taj način taj 1. maj, što je neka varijacija, jel tako, blaža od onih orgija koje su bile. Mora se da kaže da se prvo pale vatre, to je uranak. Znači, da, vatre se pali malo kasnije kad smo došli do love. Jeste, tačno. I onda sad mi postavljamo pitanje na kraju, da li taj 1. maj treba uopšte i da se slavi, ili da li treba da slavimo i dalje 8. mart, dan žena, na primer. Po meni, pazi, kad odeš tamo, meni je najveće iznenađenje bilo, ajde, kad sam otišao tu u Australiju, da 8. mart, koji je ovde opšte popularan praznik, ništa, sve ove firme, muškarci piju, a žene se osjećaju lepo, daju im neki poklon i tako dalje. 8. mart, ova pijaca moja Kalenićeva napravi promet cvećem 5 puta veći nego normalno, da taj praznik tamo u Australiji se uopšte ne obeležava.
uopšte se ne obeležava, niko ne zna da je, da je 8. mart, jedino ako se negde u nekom dnevniku pomene onako da, ali ne, uglavnom ne. Isto tako za 1. maj. Znači, to su praznici koji, na primjer, sada ovi 1. maj neslovi se u Americi, a tamo su oni američki ovaj, kao radnici pobijeni. Pazi sa to. I s druge strane, vidiš, u Australiji, ajde, gde sam ja bio, imaju mnogo bolju stvar, a to imamo i mi. Mi smo bi trebali taj dan žena u stvari da budemo kad su materice. I kod, u Australiji imaš taj dan majki, koji je ubedljivo, ubedljivo naj, ovaj, kako bi rekao, popularniji od tih praznika, i tam, taj dan majke se najavljuje, na primjer, jedno dve na den, opet su oni išli u komercijalu, kupi majci poklon, to je sad glavna fora, i onda ti oni dve nedelje popusti ženskih stvari, ovo, ono, dan majke, pa kad dođe dan, dan majke, opet, bez obzira što je komercijala, opet sva deca znaju da je dan majke i daju neki poklon. I čak postoji dan očeva, pazi, isto tako, ali dobro, manje popularan, ali postoji dan očeva. I ja sam bio tu iznenađen, na primjer, mi deca pošalju ovaj, ovaj čestitku kao srećan ti ovaj dan očeva, ja da nisam ni znao, pravo da ti kažem, ne pratim da je dan očeva. Ali vrlo je zanimljivo to naše praznovanje tih praznika, da, da, ako smo već ovde mi u, kod nas, evo, mi smo promenili, i kako nešto menjamo, kako bi ti rekao. Evo, kod mene ovde u kraju, pored Narodne biblioteke ili pored Hrama Svetog Save, je postojala ulica Avalska, koji su promenili ime. Promenili su ime ulici Avalskoj, pravo ti kažem, ne znam sad ni kako se zove, ali Avalska nije. I onda, s druge strane, ostavili smo ime Partizan, i ostavili smo ime Crvena zvezda, i ostavili smo ime Radnički, to je u redu, razumeš, ali nije u redu Avalska. Pa smo onda, ovaj, nemamo više 29. novembar kada smo postali republika, što je najzanimljivije. To je dan kada smo mi postali republika, pre toga nikada republika nismo bili, i mi taj praznik ne slavimo, naravno, zato što je kao komunistički ili jeste, ali slavimo 1. maj ovaj kao on nije. Tako da je po meni tu nešto se nismo snašli, izgleda najbolje. A opet da ti kažem veliku zanimljivost, to možda sad možeš i to da mi kažeš, ajde, svoj komentar. U zemlji gde sam ja živeo, u gradu u Australiji, imao si naravno spisak nacionalnih praznika kad se ne radi. I ovaj i sada mi smo u državi Viktorije, da sam ja ovaj bio, imali dva nacionalna praznika, znači ne radi se na taj dan. Jedan nacionalni praznik je, mislim, bio uvek prvi utorak u novembru, i to je dan konjskih trka. I tad su velike konjske trke na hipodromu, ovaj, kada se svi klade tamo i dođe na hipodrom, tamo stane skoro 200.000 ljudi, ogroman hipodrom, i tu se ovaj Cup Day se zove, znači imaš ceo dan trče oni konji, i na kraju je ta glavna trka, ne znam, Cup Day. Pazi, to je tamo nacionalni praznik, nacionalni praznik, dan konjskih trka, ne radimo. I drugi, sad to su skoro uveli, na primjer pre 10 godina, to je ovaj nacionalni praznik pred super finale u australijskom fudbalu. To super finale je, jel, neka subota ovaj koja padne negde u septembru, ne mogu da setim, 15. 20. septembar. E, onda su uveli praznik, pazi, ozbiljan praznik, kažem, ne radi se, koji je u petak, da bi ovi svi koji gledaju fudbal mogli da se izodmaraju. I onda, pazi, imaš tu jednu neverovatnu stvar, ajde objasni mi to, u državi Australiji, da se dva nacionalna praznika u stvari su posvećeni sportu. Neverovatno, a istinito, jedno konjskim trkama, a drugi fudbal. E sada, ovaj, ja to podržavam, zašto da ne? Pazi, onako ti ljudi rade ko konji ovaj, svaki dan, i teško se radi. Ja sam, na primjer, zaprepašćivo se kada sam radio negde, pa onda odeš, ajde, na primjer, odeš u neku prodavnicu, sećam se, u neki fast food, na primjer, ili nekog sretneš u petak, na primjer, a ne radi subotu i nedelju. I on te onako pogleda i kaže ti, ej,
petak je, još 5 sati. Znači vidiš da su ti ljudi izmučeni tim, dobar deo njih, ne kažem sve, izmučeni su tim teškim poslom i jedva čekaju da dođe ta subota da se odmore. Isto ti ljudi isto tako jedva čekaju kad dođe neki praznik da jedan dan da ne rade, a da im je plaćen, i onda im lepo daju, zašto da ne, i konjske trke. Pa onda sad odmaraj se i gledaj konjske trke. I meni je lično mnogo logičnije i bolje da se proslavlje dan konjskih trka, nego da se proslavlja 1. maj, dan, međunarodni dan rada, kada su ubijena dva, ne znam tamo, neka radnika u Americi, a nama i dalje nije državni praznik Vidovdan. Nama Vidovdan nije praznik i na Vidovdan se radi, ako nisi znao. I sada, pazi, mi ne obeležavamo u našoj državi Vidovdan, koji, ajde da ne govorimo šta se sve desilo na Vidovdan, ne samo Kosovska bitka, nego i Gavrilo Princip je likvidirao cara na taj dan, pa smo imeli Vidovdanski ustav, pa smo i slobu isporučili na Vidovdan, i to nam je jedan od najvećih datuma koje imamo, to nam nije praznik, a 8. mart nije ni on. Ali evo 1. maj proslavi smo. Ne znam kako ti gledaš to na to da... Prvo te ispravim, ti si malo pobrku vezano za Avlasku. Ne, Avlaska je ponovo postala Avlaska, ali smo zato sklonili Nikolaja Krasnova, koji je zapravo najveći arhitekta između dva rata i napravio najlepše zgrade u ovom gradu, koje posle toga su naši ovi prijatelji komšije iz NATO-a uhodili pa rušili 99. besomučno, a danas im poklanjamo i tako dalje, sve da ne, za velike pare. Kako si ti, dobro, ja evo da iskoristim da ti sa malim... Tako da je problem u tome što je Avlaska ponovo Avlaska, a jednostavno Nikolaja Krasnova, koji je zaista dao veliki doprinos izgradnji modernog Beograda, smo sklonili potpuno, što nema veze. Ali ja evo, izvini da ti samo zaboravim da ti čestitam 1. maj, praznik rada, eto šta drugo ti kažem. Hvala ti na tome, uzvraćam lepim željama i želim ti da jednostavno do godine, ja znam da ti nisi to išao da proslaviš i bio si jako ljut što uopšte se o tome u ranku priča, ali dobro. Vidi, sve to ljudski, ja ne znam, ne slažem se s tobom, rekao sam na početku, ne ulazim u to šta je, da kažem, uzrok tog 1. maja, da kažemo da se držimo ovog zvaničnog, jer objektivno to je ono što je najpoznatije. Sad, da li se zaista taj bal slavio na 1. maja, nisam ja siguran da baš može precizno u tom trenutku da se određuje kalendar u tim trenucima, da je to bio baš... Ali izvini, gledaj, ja se slažem s tobom, sad nije da se ne slažem. Sad u proleće bismo imali ono Đurđevdan hajdučki sastanak. I imaš i mnoge teorije da jedan od srpskih kalendara kreće od Đurđevdana. Znači, bilo je tog razmišljanja ranije da nova godina kreće kad se priroda budi, da tako kažem. I onda je sasvim ima logike, pazi, na taj dan kad se priroda budi, da ti odeš u tu probuđenu prirodu i da proslaviš taj dan buđenja prirode tako što ćeš da budeš tamo i da zapališ vatru i da budeš sa porodicom i da jedeš i tako dalje, jer evo posle duge zime kreće nam ponovo život. I to je u redu, ali smo trebali nekako da osmislimo, ne da nam bude to zbog radnika iz Čikaga, nego da nam bude zbog naše duge srpske istorije. Ja verujem da smo i mi ovde u nekim pradavnim vremenima od Vinče pa do danas imali te proslave u rano proleće. I ja kažem ti, uopšte, ja slažem se s tobom, to je lepo, prvo u ovim vremenima danas kada porodica nikad nije na okupu, onda je svaki praznik koji okupi porodicu, da kažem, pozitivan. Tako ti je i Božić koji je kao
porodični praznik kad bi svi trebali, cela porodica bude na okupu, pa eto i ovaj taj 1. maj, kao kažem, i taj uranak, i to je nešto kad se porodično ide ili sa prijateljima. I to je pozitivno u potpunosti. Ja eto ovaj nisam išao na te uranke, ali ovaj nemoj, ti si me pogrešno shvatio. Ovaj, ja tebe podržavam, samo napred, ovaj, i ajde do godine da odamo i zajedno na neki uranak ako ima neko lepo mesto. Dobro, da, nije loša kao ideja, istina, malo se matra za to, a i ovaj, ne smatram da možemo doprineti time što ćemo da roštiljamo, doprinesemo boljem statusu radnika, ali ovaj, možemo i roštilj da opolimo, ne ono, čekamo 1. maj, dođi do sela, to ćemo raditi neki vikend, to nije neki, ne sad kad prođe posto, odnosno, pardon, ovaj, sad je prosto već prošao, tako da možemo da ovaj, roštiljamo bez nekih većih problema. E sad jedno pitanje samo za kraj, pa da završavamo polako, ovaj, to je, dobili smo novu vladu, ti si se raspričao o ovome, ti si raspričao o 1. maju, o malo Uskrsu, ali jednostavno nekako zanemaruješ najvažnija stvar koja se desila protekle nedelje, to je da smo, nismo više siročići mali, konačno imamo, znači, premijere, imamo ovaj, naše ministre, i ja samo da ti čestitam, eto, ti si bio i glasao i bio si tamo kod njih na onome, na kutijama, eto, Milica Zavetnice ili Mala Kreštalica, kako je ko zove, uspeli ste da uđete u vladu i ja ti čestitam na tome. Pa, Nenade, povodom ovoga, ja bih samo ti rekao jednu neverovatnu zanimljivost koja meni potpuno pokazuje onako u kom smo mi nekom političkom stanju i šta se ovde dešava. Ja sam juče išao dalje od mog ovog kraja, negde tamo od kod Cvetkove pijace nešto da uradim, tamo idem retko i onda tamo prolazim pored pijace Cvetkove, a tamo su ostale ove parole koje su SNS-ovci mladi ovaj štampali za vreme izbora. I između ovaj ostalog najpopularnija je parola, ono, znaš, kao ispisano, Miloš Francuz. To ti je svuda Miloš Francuz i na par mesta piše Milica Lažljivica. I sada pazi, ti iz SNS-a su za vreme predizborne kampanje za ovaj svoj narod, jel tako, po ulicama napisali Milica Lažljivica, i sad možda zamisliš jednog prosečnog gledalca Happy-a i Pinka koji je to video, Milica Lažljivica, Milica Lažljivica, i sad, evo sad ostade to Milica Lažljivica, nisu valjda stigli da skinu, i Milica Lažljivica sad postane Milica ministarka. Ovaj, i to, no, sad nije ni Milica bitna uopšte u celoj priči, ovaj, vidim i sliku, evo, odma kako se ona tako vrlo brzo adaptirala, ljubi se sa ovima ovaj novim partijskim kolegama i tako dalje. E, i ta ovaj, meni ta situacija da ovaj gospođa Milica od Lažljivice postane ministarka u roku od par meseci, ovaj, meni na najlepši način ovaj govori u kakvoj smo mi političkoj situaciji i šta se ovde sve dešava. To je ovako baš onako vrlo lepo ovaj prikazano na tome. Milica Lažljivica, to možeš da vidiš na zidu, na primjer, kuće koje se nalazi uz Cvetkovu pijacu. Čekaj, ali meni to govori nešto drugo. Zašto misliš da Milica više nije Lažljivica? Da li je to, pazi, da li je to što piše Milica Lažljivica zapravo priznanje da su naši ministri ili da naša vlada, da oni hoće da lažu? Znaš, razmišljaju u tom pravcu, znaš, gledamo realno, jer oni sve što napišu je istina, rekli su za našu decu i sve su radili za svoju decu, ništa nisu slagali, kako zove. Da ne, Srbija ajde, nestane, trude se da Srbija nestane, zaista Srbija se smanjuje sve više i više zahvaljujući njima. Tako da, evo, sad to Milica Lažljivica, znači Milica je zapravo ministarka. Da li to znači da naši ministri i naša vlada daleko bilo nas lažu? Prosto ne, pa ne, ja u to ne verujem, pa ne, ovaj, ne bi, da su oni lažovi, njih ne bi ni izabrao predsednik kao takve. Ali gledaj, ajde, stvarno da ti postavim jedno pitanje, nešto što je meni nejasno. Vidiš, u ovoj najnovijoj vladi, šta je, ajde da kažem, ako postoji neko iznenađenje, ali nema, to su sve isti kadrovi, a u Australiji ovaj je postala i vrlo popularna izreka, to se ovde kod nas i ne koristi, same shit, different package, ako je ne bi sad ovaj prevodio,
ali je to tamo vrlo često upotrebljeno. Ali ako gledaš, ako da ima nekog iznenađenja, za mene je ipak iznenađenje da su u vladu i to onako veštački na silu ubačeni Vulin i Popović, obojica izrazito ruski kadrovi i obojica čak na listi nepoželjnih ljudi da uđu u SAD. I čak je Vulin tu dobio, oni kažu da je to prvi put da imaš potpredsjednika vlade, ali koji ni za šta nije zadužen. Obično je bio potpredsjednik za to i to, potpredsjednik za to i to, ali sad imamo Vulina koji je valjda za sve. I onda je, bile su komentare u ovim, ajde da kažem, u ovoj štampi građanskoj, da je to prst u oku u Americi, a naravno potez koji mi se približava Rusiji, i čak je u ruskim novinama čak i bio neki tekst kao izabrana su i ova dvojica, znači da su Rusi time zadovoljni. E šta je tu sad najveće iznenađenje meni, a ti meni objasni, a to je da je za vladu gde su ova dvojica ruskih evidentno tu ubačeni da bi se udovoljilo Rusima, da je na taj izbor vlade došao i lično, jel tako, naš šef kolonije, jel tako, i ambasador Hill, a i Vučićev prisni prijatelj, da tu bude prisutan kad se to događa sve. Znači on je došao bez obzira što mu su ova dva ruska pulena uvaljena. Kako ti to objašnjavaš ili tu ne treba da bude objašnjenje? Ne znam, znaš šta, meni je to prvo, ta priča o tome da je neko ruski čovek, to mi je, znaš, po čemu su oni ruski ljudi, mislim? Po čemu je taj Popović ruski čovek, ako ne znam, je građanin Švajcarske, on ima švajcarsko državljanstvo i firmu na Bahamima. Mislim, gde je tu Rusija? Pa sad čekaj, on je obeležen kao ruski čovek od toga Amerikanca koji je došao. Ma, možda nisi ti čuo obeležen kao ruski čovek, šta je? Pa mislim, šta je to kao, ne razumem, znaš, kako je to, ba to je opet priča partizana i četnici, opet zaluđivanje širokih narodnih masa, kakvi bre proruski, proamerički ljudi, bre svi rade za isto gazdu, nikakve tu razlike nema, vidi, opet ti kažem, daj mi pojasni kako je Popović ruski čovek, kako je švajcarski državljanin, pa što nije državljanin Rusije, i onda bi se složio. Pazi, jedini čovek ovde koji, kako da kažem, bi mogu da kažeš, misliš šta znači ruski čovjek, ali da kažeš to je iskreni, to je Miloš Biković, on je jedini čovjek na javnoj sceni koji ima rusku državljanstvo. I on se dogradi, on je Srbin, znači ima i srpsko i rusko državljanstvo i to je meni okej, to tako treba i to je pošteno. Taj momak je čovjek zapravo sredeći. To je pošteno. A pričati o tome, ja sam ruski čovjek, a ne znam, čuvam lovu i živim u Švici, a imam firmu na Bahamima, kao vidi, ruski sam čovjek. Isto ti je priča za Vulina. U čemu je on ruski čovjek? Čime je on pokazao to da je ruski čovjek? To što je kao, bio je na funkciji onog, kako se zove, nije policija, što je slao tamo neke informacije, bar su ga tako otkrili u ruskoj službi, pa čekaj, to je normalna stvar. Slao je on i Amerima, ali niko to ne spominje. Šta sad kao, šta ljudi misle, mislim, to je opet zaluđivanje, šta kao, ti si kao, baviš se obaveštenim radom ili baviš se bezbednošću, pa čekaj, normalno je, policija bre sarađuje sa policijama raznih zemalja. Obaveštene službe sarađuju sa službama raznih zemalja. I to je sve problem, znaš, a nije problem što nam sedi NATO na petom spratu generalštaba. To nije problem. Znaš, nije problem kako se zove što iz kasapi smo u uniformu, što smo uveli NATO, kako se zove, činove, ne znam, NATO obrasce ponašanja i tako dalje. To nije problem. A problem je što imaš neka dva šatora imaginarna ruska čoveka, znaš, kao eto, da se vlasti ne dosete, kao eto, prešli smo na nekakvu stranu. Šta smo prešli na neku stranu? Gde ti ovde vidiš, gde ti ovde vidiš nekakve ruske firme koje rade? Ja ovde vidim Kineze, Azerbejdžance, Turkmenistance, Turke i tako dalje. Ja Rusa ovde ne vidim. Pazi, od toliko tih nekih ruskih ljudi, te ne znam, te priče, ovaj ruski čovek, ja ovde nijednu rusku firmu ne vidim. Osim onih prodavnica, ajde da ih spomenemo, Meri Svetofor. To je jedino koliko ja vidim od ruskih firme. Sad će neko da grakne, prodali smo im, ne znam, na NIS i tako dalje. Pa jesmo, jesmo, prodali smo i to.
Neko je maznu kajmak. Slažem se. Šta smo sve prodali ovim drugima? Šta? Ne vidim ja da neko grakće oko toga što dada smo pola zemlje, prodali smo Kinezima koji je besomučno ka sebe. Mislim, tako da nemam šta ti objašnjam. To je igranka za narod, da se priča o tome, da se neko veseli, ali nema tu nikakve priče. Pa na kraju krajeva, ako ćemo i dalje da idemo, pa mislim, rat u Ukrajini, evo, svi se nešto skaču na Rusiju, ne znam ovo ono. Što rat u Ukrajini odgovara Amerikancima? Što niko bre ne kaže da Amerikanci kupuju ruski gas i naftu i preprodaju? Amerika bi bre došla već pred bankrotom pre ovog rata, pa zato je Putin ušao u rat. Da je pomogao Americi, jevi. Mislim, nemoj se lažemo, mislim, to je tako, to su velike sile, nego samo kod nas, koji imaju neke svoje interese, svoje pregovaranja, događanja i tako dalje. Samo kod nas se to svodi na neki odnos, on ga ne znam, mrzi, ko da mu je ne znam komšija. Pa sad kako se ti ponašaš prema tom komšiji, ti misliš tako će neka velika imperija, velika sila se ponaša. Pa neće, to je, oni imaju svoje interese, trgovine i tako dalje. Mi smo okupirana teritorija, ovde nema vr od ruskog interesa i ruskih ljudi, to su gluposti. Uveli su kao eto ruska banka, na kraju se ispostavilo da čak uopšte ta Sberbanka nije ni ruska, nego su to neki potpuno drugi likovi koji drže. Mislim, vidi, samo ovo, a to je, ja bi poverovao da Rusi imaju nekakve utice i da žele da ostvare nekakve utice, kada bi ja video barem jednu stranku koja je izrazito proruska. Znači, baš ono proruska. Kao što imamo ove stranke koje su izrazito pro NATO, ne znam, pro američke, pro britanske, pro francuske, nebitno. E, kad to bude vidjeti, onda ću da kažem, ok, postoje proruske snage u Srbiji. Hvala ti lepo za ovo objašnjenje, da u stvari prorusa ovde i nema, ali ja bi samo i na kraju rekao, ajde, vest koju sam pročitao u novinama, a to je da od 1. maja, kada građani Kosova, kada putuju u susednu Albaniju, ne trebaju da pokazuju ni ličnu kartu, ni pasoš. Znači, potpuno je otvorena od 1. maja granica između, da kažemo, Južne republike naše, Južne pokrajine Kosova i Albanije, i tu je sad potpuno slobodan protok ljudi i robe. Znači, eto, dotle smo za sada stigli. Pa dobro, to isto ništa nije neočekivano, znalo se mi to od 81. godine i Redente i Smiti priča, znamo da nam se to priprema, Šiptari na Kosovu u to vreme nisu ni krili, Albani nisu ni krili šta spremaju, a mi se bavimo ko je američki, ko je ruski čovek, ja se samo plašim, mene plaši situacija da mi ovde nemamo prosrpskih ljudi. E sad, kad to rešimo, mislim da će nam biti bolje. Ajde da se bavimo time da svi budemo prosrpski, a da se manje okrećemo levo i desno, gore i dole, da gledamo ono što svaki put kažemo, treba se okrenemo Bogu i sebi, jer nam sa druge strane pomoć neće doći.